će raspoloviti ga. Super, išao sam na bef. Počelo se njemu, jaba je. Vidbije sam omere, ja baraz bio. Ja sam nekada bio. To je iskustvo iz razbojišta spolova, jel da? I bajnje kada vidi da nekada ne. Hoće se poigrati Rođo, malo. Hoćemo malo. Hajde, Hadži. Evo, idemo. Hadžija, ajmo ljubite preko Bosne, evo ne date se. Ajde, sad će biti. Inače, kako se životari? Dobro, hvala. Kakav je povratnički život? Dobro si učinala, ne bi biti bolje, sad zasta, kako vidite da je Mašao. Ja volim da se s tim vratim koji ja. Tako je, i uživao. Bolje bude.